Dobar dan, dobri ljudi. Evo, danas ćemo... Dobio sam dva dobra jako predloga. Htio bih reći sugestije, ali to je pogrešna reč. Ne treba koristiti engleske reči i od njih praviti skrnavljenje jezika kad možemo koristiti mnogo bolje i prirodnije reči koje već u jeziku postoje. Dakle, predlog je bio da pokažem sve, da vam kažem zašto i kako sam postao vegan. I druga stvar, da pokažem sve svoje aparate i šta koristim u kuhinji. Ovaj za postajanje veganom ne mogu da napravim, šalim se, napravit ću. Ali činjenica da ja nikada nisam postao vegan, ja sam uvek bio vegan. Samo sam jedno vreme, kao i mnogi ljudi, bio ubeđen da to nisam. Jer rodio sam se kao vegan, rodio sam se bez kanđi, rodio sam se sa slabom želodačnom kiselinom, rodio sam se sa tim da imam empatiju, da imam ljubav prema životinjama, da ne želim nekog da ubijem, već da volim da se mazim sa malim igračkicama, kao i svi drugi ljudi koji su se rodili u manje više familijama primata. To je priča ukratko, a verovatno će imati dugu priču povrh toga. Drugi predlog je bio da pokažem sve svoje kućne aparate. Tako da, ali moram tu početi sa nečim što je vrlo važno, a to je da mislim da sve što vam zaista, zaista treba što se tiče kućnih aparata i ono što je zaista najvažnije, što ljudi često nemaju, to je kuhinski nož. Dobar kuhinski nož je zlata vredan i sa njim ćete moći napraviti sve što hoćete da napravite i što vredi napraviti. I povrh kuhinskog noža treba vam jedan dobar lonac. Znači, evo, može i ovakav. I sa njim ste već napravili sve što vam treba. Naravno, imat ćete neki šporet, pretpostavljam. Ali, to je to. Tu možete napraviti čak i tortice i sve živo. E sada, što se ostatka tiče... Što se ostatka tiče, pokazat ću vam uglavnom aparate koje koristim. One se sastoje od blendera. To je verovatno nešto što koristim puno i svako ko radi puno sirove biljne ishrane, a blender vam je dosta važan, zato što sa njim možete napraviti sve i svašta, uglavnom smoothije, ali čak i možete da idete sa tim da se onim tutkalom pravite sladoled, to je jako, jako dobra stvar, ali nije toliko važna koliko nož, zato što nož možete da koristite u svrhu pravljenja, ne znam, od voćne salate do svega i svačega. I sve ono što ljudi kažu, jao, food procesor i ne znam šta, to je okej. Ali, uglavnom na ono najvažnije, možete od svega napraviti voćnu salatu. Najvažniji vam je nož, možda sledeći blender. I, znači imam dva noža, to je uglavnom ovo što koristim. Paring knife, znači za guljenje i za seckanje, to je to. Sledeći, imati dobar lonac. Sad, pošto sam ja, svi ovi moji aparati su u okviru nekih, ajde da kažem 100, možda do 200 eura. U Americi sam kupao je mnogo skuplje. Ali to je samo zato ako hoćete da bi imate, ne znam, blender, Vitamix koji će vam trajati ceo život, umjesto da vam traje, ne znam, par godina, pa se treba vam drugi blender. A ovo je verzija nečega što većina ljudi zove Instant Pot. Instant Pot je firma koja pravi ovakve mašine. Ovo je neka druga firma, nemačka, ili ne znam, kupljena je u Nemačkoj, koja manje više isto to radi. Ovo vam ne treba ako ste puno kući. Znači, ako ste kući i gledate kako se kuva, u stvari,
nije vam potrebno da imate ovako neki uređaj. Kada jeste potrebno? Prvo zato što ovaj lonac košta nekih, ajde da kažem, oko 100 evra. Znači, ako ste platili 200, preplatili ste. Ali, ono što je dobro s njim, to je što prvo kuva pod pritiskom, a druga stvar... Zašto se ove stvari nikada... Prostor, znači, dakle, kuva pod pritiskom. A drugo što čini je da mogu ga tempirati i kuvati, ne znam, sat vremena. Bože mater. Kamere, više ih ne prave tako da stoje, ništa se ne pravi da onako ima nešto ravno i da je od metala. Ili sve od plastike i ljigavo onako. A, ispašće mi iz ruke. I onda kad ispadne iz ruke moram da kupim novi telefon. A! Ali dobro, sa šta se radi, hoće da vas oderu. Sve o svemu, lonac. Dobra stvar je što ima tajmer, znači mogu da ga ostavim da kuva. I onda će on sam, ne znam, posle sat vremena da se isključi. I onda kad se isključi, znači ne moram da brinem o tome da moram biti kući, recimo, dok on kuva. Tu, ne znam, 2-3 sata. Ili... Prvo kuva brže, jer ne kuva 2-3 sata. Znači, recimo, čak i pasulj se fino dobro iskuva za... Ima program od 45 minuta, znači dok on to zagreje, dok on to uradi, realno treba će sat vremena, ali zašto ga koristim? Zato što čak i za komplikovane stvari koje kuvam iz dva navrata, lepo skuvam pasulj, ostavim ga da se kuva u lonđini. I kad se fino skuva, znači ne obraćam pažnju, evo sad ću, ono, sad je gadno vreme, ali ti ću nešto da programiram. Kad se fino skuva, on će sam isključiti lonac i para će polako, da, taj pritisak će polako da se spusti i moći ću da dodam, ne znam, ono neko povrće koje ne želim da bude prekuvano. Ili, ću umjesto toga staviti odmah povrće sve zajedno da se kuva, ali evo. Umjesto na 35 minuta stavit ću ga na 50. I to je to. Znači, ovom nije neophodno. Sve što ja radim za, ne znam, za neki dodatak od 100 evra je da bih po aparatu je da uštedim sebi vreme. I naravno, to jeste možda skupo danas, ali ja ću ovaj lonac imati par godine i mogu da ne razmišljam o tome šta, kada, kako kuvam. I super je stvar što znači ako ste student, ako radite, ako bilo šta, ovo stavite ovako ko ja s tim da sam mogao sad staviti sve zajedno. Znači zajedno sa paketom smrznutog povrća i sa začinima i jednostavno pasulj je skuvan. Kad ja dođem kući, bum, imam skuvan pasulj. Ili pirinač, ili pirinač u mleku, ili šta već. I na taj način, ako gledate da svaki put imate neko zdravo jelo, znači ja ću napraviti gomilu jela dobrog u ovom kuvanju. I na taj način, ako jednom nedeljno odem pojedem ovde, umjesto da kupim nešto u nekoj hamburgeriji, pizzeriji, ovo ono, za 50 nedelja ja ću uštediti, nek svaki put uštedim 2 evra. Ja ću već uštediti vrednost lonca već prve godine. Ako ne, i za kraće. I to je samo financijski gledano, a da ne kažem da ću
ne znam, još više uštediti time što, ne znam, neću jesti nezdravu hranu, više ću jesti dobrih stvari, ne znam šta. Znači, kažem, ako nemate novca ili ne znam šta vam treba, najbolje, ono što prvo treba da se uradi, to je da imate dobar nož, da možete da napravite voćnu salatu. A druga stvar je blender. I treće pomagalo je ovaj pekač za hleb. I evo, u ovom videu ću iskoristiti sva tri. Znači, blender je naravno sve to, ništa od ovoga nije neophodno. Blender jednostavno tu, evo ovako su, banane treba da budu pune tačkica. Zato da bi imale, evo iznutra je sad savršena, prekrasna. Da bi imale maksimalnu količinu šećera. I da bi... Ako nemaju dovoljno šećera, uvek možete dodati šećer u smoothie. I neću nikom reći da jede beli šećer, ali... Ljudi koji kažu, jo, šećer je otrov, da, šećer je otrov, ali... Sva ona istraživanja koje su, kada ljudi nisu imali... drugi tretman za dijabetes, kada nije postojao industrijska, nije postojala industrijska proizvodnja inzulina, odnosno uzivanje inzulina iz krave pa vam stavljaju vaše vene. Jedan način da za tretman dijabetičara je bio da ih stavite na ili DASH diet ili RICE diet i tako. A bukvalno istraživanja koje su pokazala da dijabetičari mogu da više ne imaju dijabetes i da žive normalnim životom, je kad su te ljude koji su bili dijagnosticirani sa dijabetesom stavili mjesec dana i više na ishranu u kojoj su se hranili isključivo belim pirinčem i šećerom. E sad, naravno, to je bio njihov izvor kalorija. Zašto je to urađeno? Ne zato što je to najbolja ishrana. Naravno da nije, ovo je mnogo bolje. Već jednostavno zato što je takvu ishranu lako replicirati. U smislu, ako hoćete da napravite, da potvrdite naučnu studiju, možete da replicirate to što su pre vas uradili. Evo, sada ću staviti ovo. Znači, ovo je drugi aparat, da kažem. I sad stvari ukusa. Zavisi do čega vam je više stalo. Da li vam je više stalo da jedete ovako nešto, znači kuvanu hranu, i da od nje višnje bez koštica, valjda su bez koštica. Znači, da li mi je više stalo da napravite ovakvu hranu, kuvanu, ili vam je više stalo da jedete da krenete sa smoothie-ima. Ovaj instant pot naravno može da se koristi i u ishrani u kojoj jedete i meso. Mada time ćete samo sebi učiniti da vam da efikasnije sebi donesete bolesti, ali...
Evo, prepunio sam malo ovo. Ali nema veze. Hoću da vam pokažem manje više svu svoju aparaturu. Pretpostavljam da većina ljudi ima. Ne znam, špore i ovo. I nervno. I tako, evo, moj nervno je ovdje. I to koristim, dobro je stvar imati, ne znam, iseći krompire i napraviti jednostavno pečene krompire i takve stvari. Što ćete vidjeti u nekim mojim videima. Zašto? Zato što blender vam produžava život. Isto kao što vam četkica za zube produžava život. Ne tako što sama četkica za zube će učiniti nešto. Već zato što kada koristite četkicu za zube imat ćete čistije zube i bit će vam bolje život. Isto tako i sa blenderom. Što ga češće koristite, evo, pojećete više voće, znači ja ne bih pojao toliko banana koliko ovako, eto, pojedem, jer sam navikao ovako na ove malo trešnje sa bananama, malo limon i ok, to je dobra navika, ali opet nije neophodno, možete se navići i na voćnu salatu. Znači voćna salata će vam isto tako učiniti život bolje. Ali iz nekako iskustva drugih ljudi pa i svog iskustva, evo ovakve stvari su nešto što čini ljudima život interesantnijim i nekako svi volimo te smoothije. I ako jedete recimo ovako, sačekate da se ovo otopi ili kupite sveže trešnje, super, to je najbolje. Najdete se gomilu trešanja, ali sa blenderom ćete steći naviku da i čini vam život praktičnijim, ne možete sad svakdje nositi trešnje sa sobom, da. Ovo stavite u ranac, gdje god idete, imate u firmi ručak, imate, ponesete kasnije, kad odete kući samo svratite, cugnete malo i to je to. Mislim sam da ću vam pokazivati bread maker, ali postoje nešto ipak bolje od toga, a to je guljač. Jeste da je ovo možda guljač za krompir, ali znači ne treba vam ovo ako dobro radite sa ovim. Malim nožićem, ali svejedno meni praktično dobro dođe, a gotovo sam siguran da nije skupo. I onda naravno dolazi do izražaja vrhunski nož. Treba imati finu dasku, ali
I kad imate dobar nož, onda sve brzo ide. Znači ono što hoću da uradim, to je da napravimo ovo na sitne kockice. Jer hoću da se raskovi do tikvice sa pasuljem. I da mu daju taj fino raskuvani ukus. I zaista vam ne treba puno vremena kad imate dobar nož da bilo što uradite. Ljudi bi za ovo imali onaj food processor, ali ja jako retko vidim bilo šta sa tim food procesorom ili već kako se kod nas to prevodi. Obično prevode tako što englesku reč kažu. Kao recimo što predlog kažu sugestija. Pa ako ćete već reći sugestija, onda reci suggestion. Mislim, sugestija. Ovo već polako možda i vri. Pa da, nije najvri, ali uskoro će biti. Da, već je blizu vrenja. Biće, eto, odličan pasulj sa tikvicama. Ja ne pravim recept, ja sam samo video da mi je ova tikvica u frižideru i stavio sam ju u pasulj. Mislim, ne čekam da mi da tražim po internetu, jao, kao, imate neki recept, jer imam u frižideru imam pasulj i imam tikvice, pa isecite tikvicu i stavite u pasulj. I evo, ono što je odlična stvar sa veganskom ishranom, pošto niko nije krvario po ovoj dasci, nema salmonele, nema gluposti, znači sve će vam uvijek biti super čisto. I za kraj ćemo vam pokazati još i posljednji aparat. A to je... Ja ga zovem hlebač pekač, pošto, ne znam, on zove ga bread maker. Meni je glupo, pošto sam ja pričao na engleskom. I onda mi je besmisleno od sve te priče na engleskom sad ponovo koristiti engleski ni zbog čega. Cje, ovo izgleda možda i nisam najbolje oprao. Cje, šta je sad ovo? Zalepilo se svašta. Izgleda da sam zavario jednu od ovih. On ima dve ove elise koje... u kojima peče hleb. I ovo bi trebalo da može da se izvadi. Da bi se malo... Ali dobro, ne veze što se meni tiče, ne urini da se vadi. Hlebač pekač me može uštediti vreme. I može vam uštediti na kupovini, recimo, kolača. Što se tiče samog hleba, nažalost živimo u vremenima u kojima je skuplje kupiti integralno dobro brašno, nego kupiti ispečen hleb. Ali, dobro, malo deru u DM-u, šta je ovo, neko brašno od spelte, ovo ono. I ono je sigurno 200-300 dinara, a vi možete ispečen hleb da kupite za manje. Pri tome ovo teško izlazi. Ali treba mi... Ako znate neko mjesto gdje mogu da kupim integralno brašno, onako na veliko, znači... recimo 5 kg.
sad ne na veliko, nisam to 100 kila da ću ja brašno kupiti. Ali evo, dobra je stvar sa ovako korištenjem brašna, što znači sada kad sam stavio 2 prema 1, 2 brašna i 1 voda, mogu da stavim što god hoću u taj hlebač. Znači evo, stavit ću, ne znam, suvo grožđe, zato što to volim da jedem. I zato što hoću da napravim neki, hajde da kažem, zdrav kolač. I onda ću staviti jednu bananu, ovo što mi je ostalo od smoothija. I šta još tu ima da se doda? Hajde da pogledamo po frižideru. Što frižideru držim neke stvari koje... E, da, datulje. Pa da, za sladit ću onda datuljem umjesto da zasladim šećerom. I imam, malo mi je ostalo od ovog rogača. I od... kakao praha. Znači evo, stavit ćemo malo kakao prah. Super. Malu količinu rogača. I umjesto šećera stavit ću datulje. Možda bi izgleda kao puno perljanja, ali... jeste to 20 minuta, ali ja ću ovdje napraviti i kolač. I ručak. I smoothie, znači doručak. Tu će biti za užinu, večeru, kako god hoćemo. To je... tako da mi ovdje pravimo 3 jela umjesto jednog. A i pokušavam vama još da pokažem šta sve. Može se napravi za nekoliko minuta. Imam tu milion ideja. I... evo, stavit ćemo još datulje. Stvorili smo još jednu konzervu datulje. Dobro, sve o svemu, ovo je bilo o kućnim aparatima. To su svi kućni aparati koje ja danas koristim. Koristio sam ranije sokovnik. Nažalost, sokovnik mi se razlupao, odnosno stavio sam u njega celer, i celer je kao da kocete brodski konopac da da cedite iz njega vodu, ume stvarno da vam rasturi sokovnik, i eto, moj je rasturio, tako da nemam više sokovnik. E sad, da li vam je sokovnik potreban? Zavisi što hoćete da radite. Za mene je pijenje sokova, znači, vi iscedite sav onaj, sva vlakna iz onoga što pravite. I to može da bude zanimljivo, ali za mene je to kao medicinska intervencija, znači, ako hoćete da smršavite, ako imate problema sa crevima, ne znam, upad... eh, dobro. Dodali smo, dakle, datulje. Sada ćemo... pokušavam biti što više zero waste, ali evo, ovo je neki najlon koji se iskoristio, ali možda ću iskoristiti ovu kutiju ponovo.
I evo, dodat ću još malo. Imam ovdje, držim lješnjake i takve stvari. Tako da dodat ću malo i lešnika. Ovaj hlebač pekač, kao što rekao, znači nije dobar način da se uštedi od kupovine hleba, jer hleb je jeftiniji nego brašno, ovo integralno. Ali ako hoćete praviti kolače, tu je već ušteda sasvim, sasvim dobra. Evo, opet pritisnut ću jedno jedino dugme i moj kućni aparat će da odradi sve drugo što treba odraditi. Ja sam zaboravio u ovoj celi priči da stavim kvasac. Evo, ostalo mi je pola vrećice ovog kvasca. Valjda je to. Valjda smo završili sa kvascem i sa hlebačem pekačem. Evo, kuva se jedno, peče se drugo, smudi je već napravljen. Puno priča oko toga, ali evo, bilo je pitanje koje kućne aparate koristim. Znači, ovo su dva najvažnija aparata i ovo, odnosno tri. Ova dva i, evo ga, blender. To su tri aparata koji, nijedan nije neophodan. Blender može biti voćna salata, hlebač pekač isto možete da umesite meso ovo meso. Ja ste vegani sanjivi za mesom, joj, ja da li ja bez mesa. Ovaj, možete da umesite testo. I da ga ispečete normalno u revni, možete i ovo. Ovo su samo stvari koje meni uštede vreme. A kad mi uštede vreme, znači da ću češće to raditi, da ću na kraju uštediti novac. Jer, kažem, jeste da me svaki aparat košta, ajde, po 100 evra, ajde, to je znači 300 evra za tri aparata, otprilike, ajde, kažem, 400 maksimalno, ali ako idete u kafanu, ako naručujete picu, ako radite ne znam šta, ovo su stvari koje vam mogu i uštediti i novac i vreme i najvažnije zdravlje. Jer šta će biti, ne znam, ja napravim picu kod kuće, znači napravim, uzmem lepo testo iz pekare, ja hoću da bude minimalno moje vreme utrošeno. Uzmem testo iz pekare, razvučem ga ovde i napravim picu za troje, četvoro, pet ljudi. Naravno, ja pojedem za dvoje. Tako da, eto, ako neko dođe, super. Ako ne dođe niko, ta pizza je savršena. Znači, ja stavim povrće koje hoću, stavim masline, stavim nešto i seckam možda neka tofu, ako hoću da bude malo onako jača. Volim, recimo, ja pizzu sa paradajzom. Uvek je super sveža, nema onako ulja da se preliva, nije preslana. Fenomenalno. Isto tako ovi aparatičici, evo, znači ja sam tu se pričao i pričao svemu i svačemu, ali evo, ovo će sad da kuva i da, ovo će da peče, ovo će da kuva i ja ću za jedno dva sata imati od ovoga što sam napravio i odličan smoothie koji mogu da pijem non stop i kad dođem i kad se vratim. Bici i ručak, odnosno pasulj, ajde, pasulj ću, evo, bukvalno ću ovo otvoriti ovo i staviti još nešto i pritisniti opet jedno dugme. Ali ništa od toga, ja ne moram ni da gledam lonac, ni kako ide, ja mogu da odem napolje, da treniram biciklizam, ja mogu da,
No, živim svoj život, mogu da programiram, mogu, nemam pojma, da odem kod nekoga u posjetu, šta god. I to je poklon vremena i poklon svega što mi treba. Ovo sam hteo još da vam pokažem. Nekako se pravi poplava u kuhinji, nego isto tako važan aparat, a to je boca. Ja uvek imam bocu s vodom. Svi izašli, voda nam je neophodna, voda pomaže sve vaše funkcije. I evo, znači voda, kuhinski nož, blender, tri aparata, 300-400 evra. Ako nemate toliko novca, nema veze, uzmite jedan nož. Ako imate nešto, vremenom uštedit ćete sa ovakvim aparatima, ukoliko ste osoba koja ikad jede u restoranima. Ukoliko nikad ne jedete u restoranima, zahvaljujem se tome što, ne znam, nemate novce ili ne znam šta, okej, okay, dovoljno mi je kuhinski nož i to je to. Tako da, sa kuhinskim nožem se sve napravi. Osim salata, treba vam jedan lonac i to je to, ali ako trošite novac na nešto, vredi kupiti ove aparate, na hranu koju kupujete napolje, vredi kupiti ove aparate, zato što će vam vaša kuhinja biti bolja. Meni ova kuhinja... Evo, ovo je moje utočište za lepotu, za sve živo. Ja ovde volim provoditi vreme. Meni je ovo zabava. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače. Hvala svakome što prihvati dobar savjet. Ja nemam nikakvu ambiciju, sam kao ja zaslužen za nečiji organizam, ja samo prenosim ono što su meni dali, taj dar dobrote prema drugima koji u stvari je meni doneo više nego što sam ja ikada mogao u svojim sebičnim snovima i da zamislim.